сте данас сте со мной. Хелена. И данас имам я на еден ден за Хелену. А си спремна? Да. И отворяче. Јел ти се свиѓа? Да! Ово е LOL љубимац и данас ќемо заедно, сви заедно ќемо данас отворити ово и видети шта се све налази у овој гуглици. Уланом, ово сам поручила за Dexico Kids сајта, такође можете наћи у свим Dexico Kids радњама ово изненађење. Биће сви линкови доле у опису. Запратите нас на Инстаграму, јер ту можете сазнати ово кад избацујем нове видео или када снимамо нове видео, тако да... To je to, idemo na unboxing i krećemo! Evo ovako izgleda izbliza. Helena, hoćeš ti prvo da počneš da otvaraš, pa ću posle ja. Važi, samo da objasnim. Ovdje imamo 7 iznenađenja. Prvo je lupa. Drugo je tajna poruka. Treće je flašica. Četvrto je, kao da kažemo, nekakav... Ona... Vidjet ćemo, vidjet ćemo šta je to. Odelo, cipelice i... Ljubimac. Tako je. Sada ćemo da otvoramo kao ovdje Reifschluss. Pa može da se otvara. Šta misliš, koji će ljubimac da bude? Ne znam, mislim da... Nadam se da će da bude mačka. Misliš, ja se nadam da će da bude pas. Vidjet ćemo, možda bude nešto treće, ko zna. Evo, ja ću da otvaram jedno, pa ćeš ti onda drugo. I tako svako po jednoj iznenađenje, može? Da. Jo, što je cool, čekaj. Evo ga nešto, evo ga nešto. Čekaj, sta mi ne motamo celo, pa ćemo onda da vidimo šta je to. Ju, gledaj, čekaj. Šta je to? I to je tajna poruka izgleda. Uuu, cool, čače. Da, evo i ona je broj 2. Cool. Čekaj, sad da nađemo... Drugi Reifschluss. Aha, evo ga, evo ga. Naš sam ga. Joj, čekaj. A meni je baš cool što imaju tako ta udjelica, znaš? I meni je to mnogo zanimljivo. Držim, molim te da se nisko trlja. Joj, čekaj. Evo ga. To! Već vidim ovdje kuglicu. Joj, čekaj. Evo kuglice baby roze boje. Baš je lepo boje. Ooo, vidi ovu kucu macu. I da vidimo zadnje. To je... Sada će da vidimo šta se ovdje nalazi. Bar se pitam koja će životinja. Jel ti treba pomoć? Štirim nokte. Evo da. To! Sada će da vidimo šta će biti. Evo je tajna poruka. Meni interesuje što ovdje piše. Pazi polako. Neka rukica. Evo, ovo može se otvori. Vidiš? Ne. Ne može da se otvori. A, čač. Ovo možete da zalepite gdje god. Mi ćemo prvo pročitati pa ćemo vidjeti gdje ćemo da stavimo ovo. Evo ga, Reifschluss. Jej! Čač. Ćemo da otvorimo. Imamo 3, 4, 7. O, evo je lupa! Čekaj da imamo. Hoćemo prvo poruku da pročitamo ili... Može. Evo ovako. Samo da imamo. Ovo je nešto i kruna. Mislim da su to maske glumačka, ne kao drama. Da, i to je drama queen. Možda dobijemo neku drama queen ljubimca. Sada ćemo da vidimo. Imamo i uputstva. Šta je to ispod? Čekaj. Šta je ovo? Ovo je nešto. Korpa. Jo, vidite, ovo liči na malo govance. I šapice ima. I ovako lol, ne znam šta je ovo. Sada ćemo da vidimo. Ček da otvorimo. Ajde ti ovo otvori, pošto sam ja otvorila. Joj, čekajte. Aha, evo ga. Čekajte. Sada ćemo da vidimo šta je ovo.
Imam osjeća da nešto kula, ti? Ja. Ali baš me sad interesuje. Čekaj, čekaj, čekaj. Ti treba pomoć? Pa, ne, znači će se. Evo ga, čekaj, čekaj. Čekaj da stavim u vode. Šta je ovo, ljudi moji? Evo, izgleda ovako bez ove kese. Čekaj sad, čekaj, čekaj. Pa smrta. Šta je ovo? Ne znam. Joj, je ono onaj pesak kao? Jao, što je... Možda je to pesak od mačke ili psa ili zeci. E, pa da, i pođe što je dobro, zelene boje. Jako je mekano. Vjerovatno mu si doda nešto, da bi bio malo mekši. Svakako, jako je mekano i lepo. Kako dobro. I sviđa mi se boje, baš je dobro boje. Jeste. Evo sada ćemo ovo staviti ovdje da bude ovako. Čekaj, čekaj, vidiš, ovdje imaju rupice. Aha, vidim, vidim. Sada kako što... Aha. Cool. I... Šta je... Aha, razumem, ovo je kao za držanje, on kad držiš kuglicu. Cool, kao korpica da bude cool. Da, ovako nosiš. Evo. I spoji se ova druga polovina. Jej! Kako cool. E, sad glavni deo. Ne, nećemo odmah ljubimca. Nego, a ima ovdje i još stvari, čekaj. Da. Čekaj da prvo pogledamo šta je ovo. Šta je ovo? Nemo, jako i prvo. Čekim da vidimo šta je ovo. I evo su svi ljubimci! Kog bi ti najviše voljela da dobiješ? Pa ja bi najviše voljela da dobijem... Možda ovog Uniponi. Baš je sladak. E, znaš koji se meni sviđa? Meni se sviđa ovaj. Rock'n'roll. Slatka moja frizura. Da. A i meni se sviđa ti mali. Meni se sviđa ovo. Evo je ona maca što je bila kad nismo još otvorili. Da, tačno, to je ta maca. Pa ćemo prvo da vidimo koji je ljubimac ili ćemo prvo odeću i to. Evo prvo odeću. Pa ćemo ovo zakle. Mislim da je ovdje ljubimac. Da, ovdje su stvari. Ok, ja ću ovo da otvorim i otvore ovo. Može. Prvo ćemo da otvorimo ovo. Baš se pitam šta je ljubimac. Ja ću da čekaj da vidimo. Krila! Možda bi to stvarno bio unicorn. Možda je unicorn. Mislim da je unicorn, Helena. Ja mislim da je unicorn. Mislim da će željet se ostvari. Ajmo da otvorimo drugo da vidimo. E, sad se još više ne strpio. Mogu ja da otvorim? Otvori ovo posle, možeš? Vaš. Čekaj, čekaj, čekaj. Joj. Gledaj. Ima kao potkovicu, ima baš iste boje kao ovaj stol. Joj, Helena, ja mislim da ovo je unicorn definitivno. Čekaj, sad ćemo da otvorimo ovo zadnje. A ti otvori ovo veliko. Ja to otvorim. Pa bolje ti ovo životinje. Može. Gledaj kako je lijepo. O, i ovdje nešto piše i ovdje mačkica. Piše missing, have you seen meow? Dobra fora. Zlatne, bele boje. Šta ovo znači? Sve smo otvorili, sve mjene stvari. Nadam se da će da bude unikom. Idemo, 3, 4, sad. Čekaj. Jao. Ali treba pomoć? Ne. Možda. Možda malo. Neka. Ili jeste? Jeste! Unicorn! Tačno što je poželjela, to je dobila. Čekaj da mu stavimo krila sad. Da bude pravi unicorn. Da se ovako stavlja? Ne. Joj, vidi! Čekaj. Joj, vidi ga! Stavi ga ovdje. Čekaj. Sad će da ga naučimo da leti. A joj, pao je u pesak. Ima sad ovo, možda čisti. Gledajte. Da mu iskopamo. Sad ćemo da iskopamo ovaj pesak. Kopaj. Jup, pazi. Kop.
kopaj, kopaj, kopaj. Sada ćemo unutra, čekaj. Šta je? Juj, ima nešto. Šta je ovo? What? Ovdje je nešto. Mogu da vidim, čekaj, čekaj. Joj. Oh. Jup. Šta je ovo? Juj, cipelice! Ili cipe. O, vidi ko neki mini šaširčić za mrava. Čekaj, daj. Ovo je zaštita za cipelice, da pesak tebi ušu u cipele. Sada ćemo staviti cipele naša mi je na ruku. Evo je jedna cipelica! O, što su lepe. Cipelica i evo ga, ponovo neki šaširčić za mrave. To je zaštita. I još jedna cipelica. Su ostale cipelice. Au, sad će da ih nađemo. Ja ću staviti ovu cipelicu. Ovde. Čekaj, verovatno piše iza... Čekaj, moram... Vidite kako lepo, čak i platformu ima. I jako lepo stoji. Sad čekam Helenu da iskopa još tri cipelice i da može... Evo je jedna. Gdje su ostale? Ovdje Unicorn ima četiri cipelice. Daj mi tu cipelicu da očistim. Minđuš. Milica sve reša Minđešom. Daću Milici ovu cipelicu, da nađemo mi ostale. Evo su, odmah su bile pored ovih što su bile ovdje. Sad ćemo da ih izvodimo. Evo još jedan mini šeširić. Tukaj me na čišćenje. I evo je četvrta cipelica koja opet ima zaštitu. Da pogledamo ovo mjau uputstvo. I evo je ova tajna poruka koju smo mi otkrili. Po dva je ovo što smo stavili na ovo. Treće je ovaj pesak i ovaj je verovatno... Šta je ovo? Nešto. A to je ono sa druge strane peska. Ovdje. Ovo. I ovdje je bilo ono da se odvijem. Zatim pesak. Da. I ovdje je... Ovdje je mačka. Čak je rekla sam ovdje mačka. I evo ga ovo iznenađenje koje smo mi našli. Cipelice. I ovo treba da ostavimo na suncu da bi bilo kao super. Onda imamo 5, imamo 6A, 6B, 6C i 6D. 6A je da sipamo... I ovdje možemo staviti u vodu kao da se ona kupa. I nešto je, možda je malo prtucnula. Idemo na 7 da stavimo u vodu. To je, da stavimo u vodu. 8 je da stavimo u flašicu u vodu i da damo vodu maci. Ili kog već ljubimca dobijemo. I maca pod 8a je maca može da plače, 8b maca može da pljuje ili bilo ko ljubimac i 8c može da maca da piški. Onda stavimo 8d u hladnu vodu i možda joj se stvori nešto ili u vruću vodu koliko ja vidim i eto, možda tako nešto izgleda i mi to hoćemo da probamo da vidimo da li naš ljubimac menja boju u vodi. Ubacit ćemo ga sad u vruću vodu. Baš je vruća.
Da vidimo da li nešto menja. U vrućoj vodi. U vrućoj vodi nije ništa. Ćemo da probamo u hladnoj. Može. Eto, malo da vidimo šta radi. I sada ćemo da vidimo da li ona plače, piški ili pljuje. O, ona pljuje. Zar nije urnebesno? Inače, u vrućoj vodi nije ništa promenila, pa ćemo da vidimo... Možda u hladnoj? Da. Hajdemo da donesemo hladnu vodu. I sada ćemo staviti kockice leda u ovu činiju i vidjet ćemo šta će da se desi. Da stavimo ja malo. Evo, to je dovoljno. I sada ćemo staviti našeg unikorna. Inače, primetila sam da kad skinete krila možda bude i običan konjić, ali meni se više sviđa kao unikorn. Sada ćemo da... Oh my god! Odmah je promijenio boju! Što dobro! Alo, kako dobro! Ljudi moji, ovo menjam boju. Znači, ladno, boja kose. Ovo se promijenilo i savršeno je. Ima šiške! Oh my god, preslatko. I kopita mu su se promijenila. Vidi, stvarno! Mada mislila sam da neće ništa se promijeniti. I nisam očekivala da će da bude boja crna, zato što je to unikorn i ima te šarene i vesele boje, ali ima lepo. Crne boje. Ovo je baš dobro, baš sviđa. Meni se baš sviđa, meni se više sviđa kad je ovako nego van. Ali lijep je Ivan. Mnogo je cool. Helena, ali ti se svidjelo iznenađenje? Da, baš je bilo divno. Sada, ako vam nije radilo u... vrućoj vodi, umjesto ovako da mu skidate, možete da ga stavite u vruću vodu. I eto ga. Cool. Oh, što je dobro, baš je dobro. Sad ćemo da mu dajemo vodu. Hvala što ste gledali ovaj video, ja se nadam da ste se dopao koja ste... Lajkujte ga. Dole komentarište šta bi još želili da vidite na kanalu, da li želite još neki deo unboxinga LOL. I... Zapratite mene na YouTube kanalu. Da, zapratite, dole vam je link u opisu. Mi se vidimo sljedećeg puta. Ćao! Bye!